Minecraftu preživljavanja. Također prvi video na mom YouTube kanalu koji ću sada pravim. Također ovo je Minecraft preživljavanje, prva epizoda. Drva su nam potrebna za craft table i za kuću. Biće dovoljno 2 drveta, mislim 2 drveta stavu. Također kad to napravimo sve morat ćemo naći svinje za hranu. Snimat ću igrice uglavnom, a možda skečere i blogove. Također snimat ću nešto u vezi Xboxa pomalo i tako. Pa još sam planovi za novi video, ali vidjet ćemo. Također ću napraviti, a mislim da je dovoljno drva. Ok, to da trebamo craft table. To nam je dovoljno. Ok, da, craft table. Uredu. To je dovoljno. Nego kad napravimo craft table trebat će nam i kramp jedan da bi mogli da kopamo za kamen. Nego to je to. Samo malo, nisam uzeo. Tako. Dobro, sada kopamo. Tamo, tu svinje da treba. Ajmo još jedan. Možemo nju. Tako, to nam je dovoljno. Sada kopamo za peć. I tamo trebam figit. Tako da načela u izađemo odavde. Trebit ću ovo nešto malo drugo da bi mogu da izađem. Neću baš mnogo. Dobro. Izašli smo. Sada napravim, sad ćemo da počnemo malo gađen s kućom. Ne. Ovo je gotovo. Ćemo ne vezi. Tako tu. Nećemo mnogo da kuću sad pravimo kao da bude nešto ekstra super. Vi svinju. Tamo da je roknem tu za supu. Svinjiste supu. To je neko ja. Come here. Tako, ajde. Dobro, sad napravimo ovu pečkicu. Pa ćemo onda i mač, ako nam ostane kamenja. Ali nam neće ostati kamenja. Na nesreću. Ništa. Dobro. Sad ćemo da pečemo meso. Možda će mu biti dovoljno, ali neće. Staviti još ovo nešto malo. I nego
kraj i to je sve za moj prvi video. Vidimo se sljedeći put.